to... Kako se zovete? Ja se zove Petro i dobro sam. Prodajete drva ovde? Prodajemo drva. Jesu li vaše ili vi... Vaše, stače zabra pomalo, seče se sitniš, ko što vidite sami. Koja vrsta drveta ima? Bukva i granica. Šta je išlo ove godine bolje? Pa, bukva po najviše. Bukva kao ipak je što bolje išla od ovih ostalih drva. Je li cena ogrevnog drveta ista kao... Ako 5000 ide dole, gore, kako da kažem, nekad 200-300 dana dole, nekad više gore i tako. Ali savedi, možeš ceniš koliko hoćeš kad narod ima pare. I ovako iscepka na koliko... Iscepka, isto ti je. Malo je što manje ima od metra, a potom ti je i metra drva. I nema narod pare. Nema. Koju količinu su kupovali pred zimu? Pa šta kupili, 2-3 metra, najviše. I opet dođu 5-6 dana, 10 dana, pa dođu opet ponovo i tako. Kako kad imaju novce? Koliko ima para, većinu sad ne smije daš i na veresiju, da ti gajem pošteno, što bi naprijed došao, uzobijem 5 metara, ali ima za 2 metra para, nema više. A kako da mu daš, kad si mu dao, ti si ga već. Možda ga tuži, mora reći, on priznaje, sada pare nema da dao. Recite mi, sada najavili su da će biti hladnije vreme, ništa, niko ne kupuje danas. A ja, kad prije danas, ja sad etio 5 dana, etio kako sam sušao na pijacu. 5 dana ako stoji, niko nije prilazi, što da kažem. Smatraju, bit će temperature malo više? Ja, malo bit će, malo toplije, malo na struju, valjda, dovija se narod. A mistura skuplja? I količina i kod kuće, sve je narod od kuće. I vi sedite ovde do kada sedite? Koliko? Pa do jedan sat, otprilike. Jedan sat, plovo. Dođe li neko bar da se raspita? Pa pitaju svi. Nije to neko. Neko dok spremimo pare, dok vidimo treba neki da nam donesu, neki duguju. Svaki nađe neki izgovor da bi vam bilo nešto lakše objasniti. Da li vi smete nekome na veresiju da date? Teško. Ranije smo smeli, sad teško. Znaš što je najgore? Što mu daš na veresiju i dobar je. Ali nije primio platu. Pojavu naprijed, neki razlog ima. Ima neko veselje, tako da ti platiti neće garanta, kad ti je rekao. Tako da je poverenje smo izgubili u narod toliko da to je neobjašljivo. Imate li vi vaše šume i koliko imate još drva? Oko 12 hektara imam moje šume. Samo se ovim bavite prodajom? Pa, prodaju drva i stoku, drži kući sam, penziji sam, ne idem niku i tako. Imate vremena ovde da sedite i da čekate potencijalno kupca? Pa ima, zato što deca spreme, unučad i sin spreme, ja to dođe, sedim malo tako, pogodim, njih zovnem, te dođu, te oteraju i stovare i tako. To ti je cela pojenta. Nešto se radi mora.